Dobrodošli u Neovlašćeni krug. Novi serijal koji smo pokrenuli zajedno sa našim prijateljima iz Balkan Beta. Serijal u kojem ćete imati priliku da vidite VIP osobe na jedan zaista nesvakidašnji način. Ne samo da ćemo pričati o automobilizmu i o mehanici, već ćemo se malo igrati na svim master simulatorima. Moj današnji gost je 92. godine prvi put ušao u trkački automobil, a u svetu automobilizma i mehanike od svoje rane mladosti. Čovjek koji je profesionalni vozač, trkač, urednik, voditelj i pravi pasionato ljubitelj automobilizma, gospodin Andrej Kulundžić. Neomašćeni. Neovlašćeni serviser. E sad, pošto ste već čuli ko je današnji gost, pre svega ti kažem hvala. Nema na čemu. Uvek, dobrodošao. Kako si? Super, nikad bolje. To je pitanje koje se ovde iskorenilo. Znaš, vidimo se, popijemo kafu, čak i na kafi kad sednemo, uhvatimo telefon, krenemo, pričamo o problemima, osnovne stvari koje smo nekad pitali, kako si, jesi srećan ujutro kad ustaneš, jel su sve stvari kako treba, smo zaboravili. Još jednom, kako si, ali stvarno, da. Ne, super. Ne, kako, dobro sam, super sam, ajde, kažemo, nikad bolje, pričali smo malo neformalno ovde, prema što smo se videli. Konačno radim neke stvari što volim, konačno sam ponovo na stazi. Staza je jednostavno moj život i ceo od kad znam za sebe, da kažem, sam vezan za trke, prvo preko oca, pa kasnije pa Pajakom Nenovića, na kraju samog sebe, cela karijera i kasnije ova konekcija sa Porscheom koja se sad nastavila da kažemo da time namjeram da završim život. Znači. Ja mislim da je ovo sad jedna kruna velika, ovo sad Porsche i cela priča oko obuke mladih ljudi. Biće pitanja koje ćete pitati vezano za divljenje u saobraćaju koje mladi danas radi i sve to, jer si prošao neka turbulentna vremena u Srbiji gde su ljudi divljali, gde se više ginulo. Ali prvo pitanje je zaista, kad si prvi put uzeo šrafciger? To? Pa vidi ovako, sad kad bi ti rekao, i generalno kad sam vozio trke, na trkača gledaju kao na razmaženu decu koji su došli tu sa putem sponzora ili roditelja i ne znam koga i da se ne razumeju ništa. Međutim, ja sam do trka došao tako što sam sa 16 godina sam dobio, to mogu kada sam dobio od roditelja, prvi motocikl, tada je to bio neki BT50. Tomos u to doba, to je bio wow motor, znaš i sam. Ja sam ga prodao sa 17,5 godina, mnogo bolje nego što sam ga kupio. I to, to, da, to je bilo isto umeće. Da, i kupio sam slupanu zastavu 101 1300 specijal, ako se sećaš, koja je imala Fiatov motor, one instrumente, obrtomer i još neke stvari koje su meni bile tu bitne. I u to doba, pošto je tad bila velika ekspanzija prodaja automobila Jugo u Ameriku, bilo je gomila školjki koje su bile sa greškom u proizvodnji, znači da je negde malo curila farba, koja nije mogla da prođe taj, da kažemo, kvalitet. To nisi znao, da. Ne. To sećam dobro, platio sam školjku 550 ondašnjih maraka i taj od sam platio neki, ne znam, 1500 maraka u to doba i to mi je bila baza. Napravio sam nekog lepog Juga koji je bio custom made, 1300 kubika, u to doba neki 90-100 konja motor, sa nekim stvarima, amortizerima, spuštenim platformama, gibanj, ovo, Pirelli P6 tada u to doba, gume, mislim da je bilo 175, recimo 60-13 ili 50-13. Bile su neka sedišta koja sam isto pravio nalik ovih tvojih, pa neke polu kadice za to doba. Pazi, pričam ti o 89. godini, znači bilo je onako dosta stvari. I ja sam tog Juga prodao i kupio 924 Porsche, to je prva moja konekcija sa Porscheom, koji je imao motor koji je ovako bio u ovakvom stanju kao ovaj tvoj, kojom je crko motor, koji je bio u dobrom stanju, ali crko motor. Taj motor sam ja čačko, pošto sam ja Juga, to se zaboravite kažem, sam sklopio. Tako da moja konekcija sa Schrafzigerom, znači ja sam već ušao u trke sa znanjem da mogu sve da napravim. Mislim da mogu sve da napravim, da znam sve, kako šta sve funkcioniše u autu. Taj auto sam posle kasnije prodao, taj Porsche, pošto sam mu popravio motor umeđu vremenu i kupio sam sebi svoj prvi trkački auto, to je bio Suzuki Swift 1.3 GTI i otišao na prvu trku, to je bio maj mesec 1992. godine u Novom Sadu. Eto, to mi je bio početak. Dakle, faktički sam sam došao do prvog trkačkog auta. Pitanje pre pitanja, a dosta škakljivo, koji je pravi GTI? Peugeot? Wagen? Pa meni je pravi, iako to ono, ne volim da kažem, pravi mi je GTI, mi je Volkswagen. Uf, ovo znaš. Je jeres, znaš, pa, ovo je jeretički. Da, da, ali evo, jeste. Boki se smeje. Ajde da kažemo da mi je to prva, da mi je ostalo ta Golf GTI, to mi je prvo što mi pada u to. Međutim,
I Peugeot imao strašnje, čak sam ja imao Peugeot 1.6 GTI neke 90. recimo 3. godine, koji sam jako, jako slatko vozio i koji je meni bio lepši auto nego ali bio onako, ceo je bio mekan, znaš, Peugeot ko Peugeot, tada u tom momentu je bio malo drugačiji koncept nego što je sada i nego što je bio Volkswagen tada, jer Volkswagen je taj konzervativan stav automobila, tih čvrstih, tvrdih automobila imao od 70. godina. Kada smo sad pričali o ulasku u sve to, imam pitanje koje je vezano za kad si uzeo prvi šraf cige. Koliko je zadovoljstvo kada popraviš sam automobil? Pa veliko, zato što to dan danas radim. E, to je glavna stvar. To je veliko zadovoljstvo i stalo me pitaju zašto, pošto, aj sad imamo sad u floti trenutno, mislim, 5 ili 6 Porschea novih, ali koristim ih na stazi. Nenormalno veliko opterećenje za te automobile i konstantno mora nešto se radi, od menjenja ulja, do menjenja pločica, diskova, do štalovanja trapova, traženja pravog set-upa i tako neke stvari koje meni olakšavaju posao na stazi. E sad, zašto sam ja stalno u tome? Pa zato što ja volim da znam da mi je stegnu čraf na balans štangli, zašto volim da znam da mi je stegnu točak, jer ja sam u tom auto po ceo dan. I ja ne mogu da sebi dozvolim taj luksus da neko priča telefonom, priča si o telefonu, da ga zove i da zaboravi da mi nešto stegne, a jedem 250 na sat sa klijentom u automobilu. Tako da volim da vidim sve ja i onda sam potpuno miran. I mogu da ti se pohvalim sa još jednom činjenicom. Znači, ovo sam krenuo da radim u Srbiji 2017. godine ili 18. slagaću te sada. Imam milione kilova, ne kažemo desetine hiljada, ako ne i stotine hiljada na navaku. Ja nikada nisam imao ni jedan kvar, niti sam neki sat treninga otkazao zbog tehničkog kvara. To je upravo sljedeće pitanje. Imao sam situaciju da prvi golf kojeg sam ja posjedovao dvojka je bio od jednog pilota koji je u JNA vozio avion. I on mi je pričao o vozačima i o pilotima i o tome kako neko može da sahrani motor samo zato što ne zna kako da vozi. Tako je. I on je pričao o avionima konkretno i kako je imao kolege pilote koji su sahranjivali po 1, 2, 3 motora i niko nije znao uzrok, mehaničari su radili svoj posao, međutim, isti piloti su imali iste kvarove, dok nisu izvalili da jednostavno ne znaju kako da pričaju sa mašinom, žargonski rečeno, a ti ćeš me razumeti, taj razgovor sa mašinom i to da ti osjetiš kad ga baš preteraš. Kako si stekao to iskustvom ili je krenulo već od malih nogu? Mora da je krenulo od malih nogu. Pa krenulo od malih nogu, jer kad uđeš u suštinu, kad znaš kako motor funkcioniše, kako automobil funkcioniše, onda ti je lako i da ga voziš. E, to su neke stvari, opet sad ćemo se okrenuti u neku drugu temu, a to je ta obuka. I ja nisam taj tip koji može da kaže da je brzina to što je problem današnjih nesreća. Problem je pre svega je obuka. Znači obuka, jer ti ljudi mladi koji voze te automobile nisu dovoljno obučani. Jer ako ti pilota koga si sad malo pre spominjao, treba da obučiš godinu dana da bi leteo, ja smatram da je neko ko vozi isto treba ti godinu dana da ga obučiš da bi vozio automobil kako treba. Kako treba. Ali sad što je razlika što te automobil na zemlji ovo leti pa padne dole pa onda zbog toga oni ne daju mu da leti, ista je stvar. Znači, isto spora vožnja možda bude opasna kao i brza vožnja, da znaš. Da, u Nemačkoj se isto naplaćuje spora vožnja na autoputu, isto kao i brza vožnja na autoputu. Znači, vožnja mora bude fluidna, ti mora da koristiš, ajde da kažemo, taj saobraćaj i da osjećaš to. E, isto to, mora da osjećaš automobil. Znaš, kad mi kažu, auto, znaš, bio auto na stazi. Pa jeste bio na stazi, ali auto je na stazi, prva staza ravna, nema rupa, pod broj 1. Pod broj 2 on se koristi onako kako se koristi, kako treba da se koristi. Treća stvar, kad neko sedne i ne zna da vozi auto, on više uništava auto nego onaj ko zna da vozi i vozi ga brzo non stop. Da, apsolutno. Vezano za autoškole, pošto smo prešli na to, pa ćemo malo o održavanju automobila, imao sam situaciju dva puta u zadnje 4 godine da kada se vozim samo šterijom u automobilu, kada proveravamo šta se dešava, da u krivini stiska kvačilo. Uha. I obe mušterije su rekle, tako sam naučena, bile su ženske osobe, tako sam naučena u autoškoli. Kako dolazi uopšte do toga da autoškola ali, može nekog vidi, da nauči da stiste kočilo u krivini? Evo, ja sam snimao onaj VIP challenge godinama. 90% ljudi koji me došlo tamo da vozi kad smo imali manualne menjače, sve vreme smo imali manualne menjače, stiste kuplom kad koče. I auto krene kao on iz tobogan. Ja mu kažem, pusti kuplom. I sad kuplom je kvačao sve jedno. Ja mu kažem sad, ajde, uspori skroz, idemo 7, 5 na sat i tek kad dođemo na 3 ili 4 na sat, ja mu kažem sad stisti, sad ti treba. Do sat ti je trebao da ti koče motor. Opet se vraćamo na početak. Ko su ljudi ko obučavaju našu decu? Upravo to. Znači, ko su ti ljudi? Koje su njihove reference? Ko su ljudi koji im daju te licence?
pričao sam sa Mladenom milion puta oko toga. Hvala Bogu na navaku. Imamo tu situaciju da ispravljamo greške kroz ove treninge bezbedne vožnje koje se rade sa Toyotama, da se ispravljaju te greške, ali vi ne možete shvatiti kakvi ljudi dolaze tamo i koliko ništa ne znaju. I onda posle kažu imamo mnogo sudara. Pa narod ima sudara kad ljudi ne znaju da voze. Da. Srbinu kad kažeš da je loš u krevetu i da ne zna da vozi, to su dve stvari koje su najgore koje možemo za ovu jednu sam siguran da 90% ljudi ne zna da vozi. Siguran sam. I ne može da me ubedi niko. Jer konstantno imam kontakt sa ljudima. Da, da. U automobilu. Reci mi, nekada je u automobilima, kada je bio onaj user manual koji dolazi sa svakim automobilom, pisalo štelovanje ventila na koliko se šteluju hladni. Danas piše nemojte piti tečnosti iz akumulatora. Tako je. Današnji ljudi smatraju da je održavanje automobila nešto što mehaničari, serviseri uzimaju kao kajmak. A zapravo zaboravljaju činjenicu da automobil, pločice, kvačilo može da se uništi čak i za sat vremena. Tako je. I ja sam imao problem konkretno s time što glavni motiv otvaranja YouTube kanala je bio taj da objasnim ljudima koje su komponente na automobilu, kako dolazi do kvarova, koliko koštaju opravke i da pokažem opravke. I toga se i držim. Glavni problemi su bili sa kvačilom i sa pločicama. To su bile najčešće reklamacije. E, kvačilo si mi montirao pre 6 meseci. Ali to ti je odraz vožnje. Tako je, upravo to. To ti je odraz vožnje. Isto kao što kaže, bio sam na servisu sad na 12.000 km i 18.000 km i upalilo su mi se pločice. Ili ne znam šta, upalilo mi se nešto deseto. Upalio nešto na menjaču. Ja kažem, pa to nema nikakve veze jedno s drugim. Znači, ovo su dve nezavisne stvari gde ljudi ne znaju generalno. Vidi. Ja sam živio jedan period kad sam vozio Porsche Super Cup, vozio sam jedan period svog života sam živio u Nemačkoj. Ne, veliki, ali sam živio. Meni se dešavalo na autoputu da mi prođe auto škola sa 200 na sat. Znate zašto? Zato što je tamo, imaš delova autoputa gde je no limit kilometri. I on kad te uči da vozi, on te izvuče na Ibarsku magistralu, je tako, da bi znao da ne bi imali iza cisterne red 400 automobila koji su se voze na 2 cm i niko nema pojma gde su. I onda ovo jedan nabode koču i svi se sabiju. I kažu, eto, kao zbog neprilagođene brzine. Ma nije to neprilagođena brzina, nego se majstore voziš bre njemu bre u stop lampama pozadi. Nemaš pojma šta se dešava ispred tebe. To je jedna stvar. Neko krema pretiče kolona, zvini. Druga stvar je, odveo tu neku decu, ok, ja razumem propisi. Propisi mora se poštuju, to nije uopšte sporno. Ali ne možeš ti da učiš nekoga da vozi 40 na sat i da ide po onim šahtovima u desnoj traci i da odskače od svakog šahta. A hipotetički, recimo stvar kad ja vozim auto, ja idem malo više ka sredini jer tu desno može da bude neki biciklista, može da bude pešak, može da bude noć. Jer ja ovog vidim, a ovog ne vidim. Razume? I to niko nije rekao. To su te neke stvari koje ti jednostavno moraš bre da naučiš ljude. Tako znači, je. Moraš da naučiš ljude. Znači, i to su neke stvari koje jednostavno izađe taj momak ili devojka koji izađe s 18 godina u saobraćaj, oni su isfrustrirani. Da. Gurali su ih u šahtove, svirali su im, svi su ih obilazili jer vode 30 sat, a saobraćaj ide 60-70. I to je to. Ok, idemo 2 sata da naučimo kako što je položeš. Ali 18 sati ja moram da tebe prilagodim za ono što će ti se desiti narednih 30 godina ili 40. Pogotovo Beograd gde sam ja, gosti koji dolaze u Beograd kažu šta je ovo, kakva je ovo džungla, ulazim u kružni tok, niko ne zna gde ide, šta radi. Uglavnom ljudi koji nisu iz Beograda. Najveća misterija su, dok nisu nacrtali one trake oko kružnog troka, još je funkcionisalo. Sada je pakao. Reci mi mišljenje o električnim trotinetima i tome što se ne zna da li ide u saobraćaju, da li ide trotoarom, da li nosi kacigu, da li ima rasvetu, ide 60 na sat. Nedefinisano mi je, godinu dana je prošlo, ja sam pre godinu dana pričao, ljudi, ajde definišemo, stavim na semafor, dolazi električni trotinet, ide desno, na pešački prelazi desno, uključuje se u saobraćaj, reku, čekaj, aj svi tako vozimo sad. Malo sam tu, pa malo idemo na trotoar, pa malo siđem, brate, na biciklističku. Imamo to generalno sa biciklima, da znaš. Jer onaj deo gde su biciklističke staze, oni voze biciklističkom stazom i onda su još i nadrndani zato što ti kao hodaš tu ili ovo, onda kao to je naše, a onda izađu u saobraćaj i onda je sad kao to nema veze i tu smo malo. E to je isto to. Nemam nikakav stav prema trotinetima, samo znam da ih ima svuda. Reci mi, pre nego što sednemo i odradimo neovlašćeni krug gde ćeš me, nadam se, neke osnove naučiti, pošto sam pre svega mehaničar, imam još samo dva pitanja. Jedan je vezan za senu, a jedan je vezan za bezbednost mladih. Šta želiš prvo?
Posebno i potpuno. Ajmo, bezvernost mladih, pa najslađe za kraj. Koji savjet želiš da daš mladima, iako je koeficijent smanjen poginulih? Imali smo situacije gde nam ljudi pišu poruke, ajde kao, pokrenite nešto na YouTube-u, na Instagramu, recite još neki savjet, dodajte još nešto. Vozio si u vreme kada je tek bio Divlji zapad. Tako je. I hvala Bogu, preživio si sve to, preživio si trke, preživio si gomilu stvari i ali evo, držao si glavu u torbi, gomilu puta. A evo sad ti kažeš ključnu stvar. Ja kad sam to vozio, nisam imao navak. Tako je. Šta se sad meni ovdje dešava? Meni se ovdje dešava da imam stvarno dosta dece, nažalost. Limitirano je to zato što je to što ja radim, ajde da kažemo, dosta skupo. Skupi su automobili, skupo su održavanja, skupa je staza i nije dostupno svima. Za to drugo imamo, da kažemo, treninge bezbedne vožnje koje se rade, koje su mnogo pristupačni i koji bi mladi trebali da prođu svi do jednog. Znači, navak je pravo mesto da te neke stvari ti prođeš, da ti osjetiš kad izgubiš kontrolu. Jer meni se recimo dešava da mene sad zovu roditelji, deci koji su kupili, bez obzira što je sad limit, oni imaju svi automobile po 300, 400, 500 konja i divljaju po gradu. Prva stvar koju uradim sa njima, dovedem ih u situaciju da izgube kontrolu. I onda sedim u travi zajedno, on ovako se trese, ceo. Evo ovako. I ja mu kažem, ok, sine. Rekao, ono, jurio se nešto, sveći ono mostarska petlja, ono, pun gas, ono, a? E, tako je bilo. E, onda on meni šalje klipove kako on ide 60 sat na autoputu. Šta je sad poenta? Poenta je da imaju mesto gde je bre jure. Znači, imaš to, imaš zone za izletanje, imaš to, dođi na trek day, iznajmi stazu, vozi se i živi se, radi šta god hoćeš. Radi šta god hoćeš, samo ti je sve otvoreno. Budi bre brz tu. Evo, budeš brz u gradu. Evo, potez za time. Da, da. Razumeš? E sad, treninzi su kao i svuda. Ti ubrzaš pokrete. Tebi mozak pamti svaku informaciju koja ti se desila. Zašto nijedan vozač Formule 1 ili vozač profesionalni trka retko kad ima sudar, pa nisi ni čuo da ga ima? Zato što je nama saobraćaj spor. Zato što nama toliko ubrzani pokreti i toko nam pričali smo malo preko tih reakcija, da je nama sve to sporo. Jel razumeš? I to jeste poenta. Jer Steph Curry je rekao kad šutira trojke, šutira 0,3 sekunde na treningu, da kad šute na trci 0,6, na utakmici 0,6, da je njemu to duplo sporije. I to je poenta svega. Ovdje ubrzavaš pokrete, da bi, ne treba ti da stazi da učiš da voziš, ti ubrzavaš pokrete, reakcije. I onda ti noga sa gaca na kočištu ide ovako. Imam situaciju na stazi da ja kažem čoveku koči, on ovako drži pun gas, ja mu kažem koči, on ovako. Prebaci. I u tom prođe 50-60 metara. Ja mu kažem, vidi, to što si tako prebacio nogu, to ti je 60 metara. Da ti je neko stao ispred tebe, tebi fali nekad 4 metra. Aj prebaci brzo nogu. On prebaci brzo, on stane 100 metara ispred krivine. Jo, kaže, vidi ovo. Pa to je samo jedna od stvari. Jel me razumeš, ali ajde sad da ne pričamo o tome. Ayrton Senna je, eto sad, bio sam prošle nedelje na trci Formule 1 u Budimpešti. Hvala Bogu, ima još ljudi sa kojima sam sarađivao tada, počeli od Berta Mailandera koji sad vozi safety car i pričali smo baš, evo sad opet, kako se promenjuju vremena. Imamo sad situaciju, kiša je, mnogo mi je, ovaj me iseko, ovaj u krivuda, ovaj, to sve što slušamo u njihovim komentarima. Prošle godine u Spa sam ugasio televizor. Pada kiša, yes. Pada kiša, oni slikaju selfie, ajmo kažemo, ima očupane obrove ili nemaju, i frizurice, znači... i ovo, i sad, čekaj bre, vozači Formule 1 su bili bre vitezi tog modernog vremena, ali tako? Dakle. To je neka nastavak, neki, ja kažemo, koloseuma, trka, dvokolica i ovo, znači, ljudi koji su bili ono, odvažni u svemu. I prestižni sport. Pada vam kiša, da. Pa vozi koliko možeš da voziš, majstore. Ja sam vozio onu trku čuvenu 98. godine, ako nađeš ćete na YouTube-u, kad je bio najveća havarija u Formuli 1, kad se slupalo 15 automobila. Ja sam to jutro u 12 sati vozio Super Cup, gdje sam u jednom momentu rekao, šta je ovo? Kako ću, jer se ne vidi ništa. Ali sam našao neki put i bio sam kao i drugih 35 Porschea, uključujući Ralfa Schumachera i sve ostale koji sad vozili sa mnom. I to je to. Tebi niko ne kaže da ti sad mora voziš pun gas, ti voziš najbrže moguće u datim okolnostima. Safety reason, okej. Okay. Izleti, šta ti kažem?
ljudi vole dramu. Generalno, ljudi vole izletanje, vole udese, vole sve. E, videli smo prošle godine, Max i Luis su imali one duele, yes, faktički, iz trke u trku, duel, duel, duel. To je diglo toliki, danas kažu, hype da. O Formuli 1, da oni opet ništa nisu izvukli iz toga, da je to ono što ljudi vole da vide. Nadmetanje, takmičenje, rivali, svako od nas, i ti si imao u karijeri rivale. Znaš, da vidiš taj duel, to nešto što se dešava. Senna je po meni bio čovjek... Otišli smo od Senne, bravo, hoću to da ti kažem. Senna je bio tip koji je stalno bio u duelima, koji se nije bojao kiše, koji se nije bojao, kao što se ne boji ni sada Max. Ajde kažemo, Max je prvi vozač, ajde kažemo, od Senne koji prelazi tu granicu dozvoljenog, jer tako? Senna je isto bio, i zato su ga i voleli. I zato je po meni najbolji vozač ikada. Senna je izgubio i glavu na kraju krajeva zato što je prešao granicu u bolidu koji tada nije bio adekvatan. Oni su prešli sa aktivnog vešanja gdje je bio Williams neprikosnoven, nisu razvijali opciju bez toga. U tom momentu je Benetton bio na prednji sa podignutim prednjim krilom, ušli su malo bolju aerodinamiku, pričalo se da su imali prvi put taj traction control koji je kasnije otkriven da je bio zabranjen i tako dalje i tako dalje. Došao je neki klinac novi, on je trebao da odbrani, da kažemo, kao Kjer koji brani svoju teritoriju, ili tako? Išao je preko limita. Da li je bio tehnički kvar, nije bio, nikad nećemo ni saznati, nije ni bitno. Ali je zbog svog mentaliteta, karaktera, na kraju krajeva izgubio glavu. I sticao okolnosti da mu ono parče vešanja prođe kroz kacigu. Da. To je u jednom da izlete još 50 puta, to se vjerojatno ne bi desilo. Ali ti se desilo to. I zato su trke bile to što su bile. Upravo se opet vraćaju na Bernarda Mailandera, da mi sad pričamo o trkama iz našeg vremena, smo vozili Superkup zajedno. I kažemo, trke su bile to. Manuelni menjač, međugas, kočiš, kuplung, Monako, 45 minuta trka, milion šaltovanja od prve do šeste i nazad, od prve do šeste i nazad. I ti izađeš mrtav. A ovo, pedal, shift, up, idemo ono, prebaciš korektor napred, traction control, ovo sve elektronika ti radi, i onda klinac od 18 godina ili 19 ili 20, koliko ne znam koliko sad ima Lando Norris ili već ne znam ko je sad ušao ovaj ili onaj, dođe vozi Formulu 1. Pa naravno da će vozi Formulu 1, zašto ti ne treba 10 godina iskustva kao što ti je trebalo ranije, da ti to sve prođeš i da si mu dali sad manualni menjač, da su mu dali sekvencijalni menjač, da mora ovo, da mora ovo, da mora ući staza, da nema simulatore, kako? Upravo je to sad nastavak naše priče. Idemo na simulatore iz dva razloga. Prvi razlog je da vidimo ti i ja nisam sedao na simulatoru, da vidimo kakvi smo, šta smo, jer to je neko novo doba, i da ne ispadnemo iz tog novog doba, iz tog koloseka. Da neko ne kaže, vidi ih ovi, brate, kilometraža, krštenica im požutela, ne snalaze se na simulatorima. Nije VIP challenge, ali voleo bi da je nešto slično Porsche Experience-u, da me nešto naučiš. Da, da. Tako da možemo pređemo tamo. Da, možemo slobodno. Vidi, nije... Osjećam tenziju već, znaš. Opa! Normalno sam ga ulenio. Zašto Alfa ide brže, brate, od BMW-a, brate? A evo ga, već vidim. A znao sam. Peščani sprud. Ko je prvi... Trku uvek voziš mirnije nego kvalifikacije, smanje rizika. Reci mi, ko je prvi savjet koji bi mi rekao ovdje sad? Da me stigneš. Slow down, 5 sekundi. Johnny, što mi piše da usporim 5 sekundi? Znaš kada ću ga stignuti? Mora da... Zbog sečenja staze. Zvaće ti iz gradskog zelenila, da znaš. Au, brate, da li je realno? Ništa, bacam se sad na jurnjevu, bre. Ali nešto je fora, mora bude samo skoncentrisan. I fokusiran. Lakše mi je kad te pratim kao na kvalifikacijama. S tobom da možda me pratiš. Ovo je bilo dobra fora. Lakše mi je, ali si sad negde na pola staze, bre. Sad ću ti stignem. 56.728. E, ali mogli bi za kameru da kažemo da je stazu odabrao Mladen. Aha, zato što je bio jedini tamo. Zato što je bio jedini tamo. I iako neće biti epizode emitovane jedna i druga u isto vreme, već u različitim terminima. Mladene, hvala ti što si izabrao stazu koju ti znaš najbolje od svih nas.
Samo tražimo grip, tražimo grip. Idemo. Imam pitanje, šta je jarenje? To je termin kao za brzu vožnju. Da. A paprika? A isto. Znači, izgazi papriku. Ali to je malo, malo više novosadski. A, paprika je novosadski. Da. Zato što je crvena? Da. Evo ga opet izletanje. I zato što prave zimnice. A reci mi, đevrek? A đevrek je ovo što vrtimo, zato što viš da ovaj volan kao đevrek. Jeste, ono. Znači, imamo papriku, imamo đevrek, autoindustrija se, autoset je svakako našo dobre da, motive. Da, nešto zamuckuješ kad postavljaš pitanja, ja mogu voziti ovako dujtru. Pa vidi. Ne stavim da ispadaš, brate. Ali ne, ovo nije realno, znaš. Evo, brate. Ako ništa, mogu da se hvalim da sam bio drugi, brate, na postolju sam. Zašto trećeg nije bilo? Ovo ti je kao šampiona Srbije. Ima više šampiona od automobila. Pazi, tako je bilo, tako je u drugim sportovima, da znaš. A pogledaj samo kakav mi je kontinuitet krugova. A jao. Ja sam zadnji krug bio minut, koji je najbrži. 51, pa to 9 sekundi te šije. Dobro, Boki. Boki, malo pre si rekao bez tenzije, sad mi govoriš 9 sekundi te šije, brat. Johnny kaže, brate, ne, ne, bez tenzije, šta, bez tenzije vidiš šta mi radite, brat. Preznao sam se. Pored đevreka i paprike, šta je žvak? A, to je kad si s kuplom, pa mu daš kao lažnu nadu. Lažnu nadu. To ti Mirko daješ sad. Da. Evo, upada u krivinu. Evo, častio sam ga s greškom. Evo, upada u krivinu. Da vidim ti, Mirko. Aj, a, vreti, kao nema tenzije, gde nema tenzije, druže. Gde nema tenzije, vidim, vidim, prošao si kroz startni ciljni pravac. Znam ja neke termine. Čekaj, čekaj, čekaj. Opa! Aj, jao. Aj, jao. E, znamo znači sad ovako uviš trku u Monte Carlo s ovim H menjačem. Jednom rukom menjaš. Jednom rukom menjaš brzine. Drugom rukom ti prolaze zidovi. Nema ovde kao travica ovde. Čekaj, traži čekaj, Apex, čekaj. Traži Apex, gledaj izlazne uglove. Čekaj, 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 tu sam, uzbiljio sam se. Samo da ne ispanem iz ove krivine, ovo mi je najbitnije. Kao i ova sledeća. A ja sam mišljio da je kraj trke. A da, ima samo 5 krugova, to se zaboravio. Vidi, sekund u ovom sportu je kao... Kao kuća. Kao kuća, man. Trebali ste mu kasine da mi date i ovaj, bele čarape. I belu čarapu, a? Kao kad je vozio Akuru, ono, da. To jest. Evo, gotovo. Šta je bilo? A, ja sam čekao da ti prođeš kroz cilj. Čekaj, kad te vidimo. Još ja vidim. Šta kaže, 1.51, 5.55, 1.52, 4, 6, 2, moraš, mislim, da, dobar sam. Dobro, odličan, dobar sam, odličan, dobar odličan. Sam. Hvala. Odličan. Reci mi sada, da li si spreman za svoj brzi krug bez mene da ja postavim 10 pitanja? Koliko imam vremena, koliko imam kruga da napravim? Koliko god, koliko god, okay. Koliko god, koliko god. Bukvalno, ti vrti krugove dobro, kad, ti kažeš da je, kad kažeš da postavljaš najbrži, dobro. Ja krećem s pitanjima, idem dobro. Samo po telefon. Ajde. E sad, 5 krugova, postavljanje najbržeg kruga, pitanja, mogu da počnu? Možeš, naravno. Šta ti bolje leži, 993 ili 996? Uff, 996 sam više volao, zato što je bio mnogo komplikovaniji za vožnju u smislu brzine, ali je 993 bio komplikovaniji u smislu mehanike i svega. Jer je ono imao sve manuelno, mislim, baš je bio ono, kako bi ti rekao, težak za vožnju. Tražio je više... Pa nije imao servo vola, nije imao servo ovo, imao je sve... Sve je bilo manualno. Idemo dalje. Prva pol pozicija. Prva pol pozicija u Superkupu. Mađarska 97. Kako je bilo? Tresle su mi se noge. Ukratko. Sad jedno laganije. Da li se Alfa kvari? Ne. To je to, ja nisam, hvala. Ja nisam imao nikakvih problema kad sam vozio, ali sam je ono... Samo sam sve na vreme radio. Ono, održavanje se, ali
taj auto je fabrički auto kojih je napravljeno 9 ili 10 na svetu ikada. I onda je zbog toga bio jako specifičan i za održavanje za sve. Pre svega za rezene delove koji su bili jako teško se nađu. Reci mi sad, voditelj ili trkač, šta je lakše? Ma mnogo lakše biti trkač, to je moj život. Ono je bilo samo jedan moment mog života što me odneo tako, ali nisam bio nešto preterano srećen zbog toga. Carrera ili Clio Coupe? Super Coupe, mnogo bolje. Iako je u Clio bila veća konkurencija, bilo je 100 automobila na gridu. Ali je Super Coupe mnogo komplikovaniji, mnogo je, kako bi ti rekao, bili su kvalitetni vozači, a bilo ih je 30-ak. Ovde je bio veći kvantitet, ali manji kvalitet. Ali komplikovano za vožnju jedno i drugo. Koja ti je najbolja trka u Super Turizmu koju si vozio? U Super Turizmu ili Super Coupe? U Super Turizmu. U Super Turizmu, a čekaj, stani. U Super, a težak sam, znaš, namerno sam omašio pitanje, znaš. Da. Namerno sam omašio da razmišljaš i ti o pitanju. Da mi razmišljaš malo koncentracija. Da, dobro. Ajde, Super Coupe. U Super Turizmu sam imao gomilu trka sa Mikicom Vesićem što smo vozili bukvalno na 12 cm, jedan iza drugog. I imali smo stvarno kvalitetno trkanje. Prevazilazilo je faktički, ajde da kažemo, trkanje u Srbiji. Jer naše, ajde da kažemo, rekord u Kraljevu recimo bio 1.55 prema što smo se mi vratili, mi smo to skinuli na 1.51. Znači mi smo otišli 4 sekunde ispred i to nam je, ajde da kažemo, iziskivalo je potpuno jedan profesionalan odnos i kao kad sam vozio u inostranstvo, nikako nije bio. Kad imaš jakog konkurenta, onda moraš jako i da daš. Sljedeće pitanje je, ko ti je najveći konkurent? Pa imao sam ih mnogo. Ja sam vozio sa gomilom vozača Formule 1 i imao sam ih stvarno mnogo. Od Ralfa Schumachera preko Jacques Lafitte, Jean-Pierre Jarriera, Eric Comas, mislim gomila, stvarno. Vodio sam sa sigurno minimum 15-20 vozača Formule 1. Ko je po tebi trenutno najbolji profesionalni trkač na svetu? Trenutno? Max Verstappen. Kaže ovako, tri omiljena testa sa top speeda koje si radio. Pa, reći ti sada... Uglavnom Porsche. Mislim, zato što, kako bi ti rekao, Porsche je auto za stazu, znaš, jer Porsche se proizvodi na stazi i onda ga posle modifikuju za ulicu, a ovi svi ostali se prave za ulicu, a kasnije ih modifikuju za stazu. I to je mnogo velika razlika u zadovoljstvu vožnje kada voziš Porsche na stazi odnosno na drugi automobile. Ali imam još Pagani, Zonda i Huayra, imam, kako se zove, Donis koji sam mnogo sam ga volao, je bio jako čudan auto. Razumeš, i još neki automobili koji su onako bili, kako bi ti rekao, supercars, jednostavno, koji ne može svako ni da vozi. Imao sam prilike da vozim jedan od retkih na svetu koji je vozio EB110 sa desnim volanom. To je jedan jedini auto koji je napravljen, bogati. Još dva pitanja imamo do kraja, već si postavio ozbiljno vreme. Ne, usporio sam da bi ti završio s pitanjima. A posle ako mogu još jedan krug da vam. Može, naravno. Kaže, turbo ili atmosferac? Sad si postavio lepo pitanje. Turbo motor je za vozača lakši. Lakše za vožnju. Lakše koristiš snagu, lakše koristiš tork, lakše ga... Faktički, ovi novi koji nemaju tu turbo rupu, mnogo ga lakše voziš. Ima snagu iz donjih obrtaja. A za atmosferce mora budeš baja. Mora stalno držiš auto između 7 i 9000 obrtaja. Biće za Porsche. Stalno imaš wheel spin. I posebno je problem, nije problem u high speed cornerima kada imaš brzu krivinu, pa ti to kao sad održiš te. Međutim, problem je kada imaš spore krivine gde nemaš downforce, a treba ga držiš između 7 i 9000. A imaš puno wheel spina. E, to je... Tu mora budiš baje. A ti si vozio Alfu koja je bila atmosferac? Ja sam vozio Alfu koja je bila atmosferac. Ja nikad u životu, u karijeri nisam vozio turbo auto na trkama. I drago mi zbog toga, zato što je turbo, osim što je, ajde kažemo, malo drugačiji, može mnogo da se mulja. I zato ne volim trke u turbo eri, posebno od VTCC-a, ETCC-a, jer oni programom diktiraju snagu motora, to recimo s atmosfercima nije moglo. Mi smo imali limitator 8500 i ti na 8500 lepo imaš full snagu i to ti je to. Poslednje pitanje, kad si zadnji put menjao gumu na automobilu? Juče. Menjam stalno, sam održavam svoje automobile i pričali smo malo preko toga. To je suština mog posta. Ništa, brzi krug, može. Evo, ulazim sada.
Andrej, 59, 2, 4. Prvi sam. Prvi si. Veliki zadatak i za Mikicu, i za Kastra, i za Mladena. Hvala ti puno na odvojenom vremenu. Hvala vama. Ovo je jedan mali znak pažnje za tebe. To je, hvala mnogo. Hvala ti na gostovanju. Nadam se da sam pogodio. Kako ne? I da će se uklapati neka 70 i neka godina. Da, i nadam se da će se uklapati u kućnu arenu. Uklopit će mi se, tako je, tamo gdje mi stoji svi trofeji i da kažemo slike i ono sve što se dešavalo u zadnjih 30 godina. Naš dom je od sada za tebe kompletno otvoren. Doći malo da poboljšam vreme ako neko stine. Ako oni skinu ti dolaziš, napravit ćemo dodatnu emisiju. Hvala ti puno. Hvala tebi, hvala. Nadam se da ste uživali u prvoj epizodi Neovlašćenog kruga. Balkan Bet i ja smo vam već spremili sljedećeg gosta koji će biti u sljedećoj emisiji za dve nedelje od sad. Uživajte!